Pričamo sada na jednu krajnje ozbiljnu temu. Naravno da ne možemo ni u ovoj epizodi Vikendice da izbjegnemo tako priču o koronavirusu i koje se posledice generalno ova pandemija i ova godina ostavlja i tek će ostaviti, ili tako pre svega na našu psihu. Ono što takođe zabrinjava da ne samo u Srbiji, u celom svetu prisutan, ili tako statistika pokazuje da je prisutan porast broja nasilja u porodici. Na ove teme razgovaram danas sa Radoslavom Aralicom koja nam dolazi iz Zrenjaninskog edukativnog centra i negde u toku, ili tako, i 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama. Radoslava, dobrodošla u Vikendicu. Hvala. A sa moje leve strane je Slobodan Puvolić, tebe kao gospodina drugog predstavljam, ne manje bitnog. Da, njega već znate, on je gostovao isto u ovoj emisiji, psihoterapeut. On će nam reći malo više o tome, tako, kako korona i cijela ova situacija utiče na našu psiho, što je još važnije, što bi ja volela da daš danas neke savete kako malo i da skrenemo misli sa te crne statistike. Jel da? Bože. Ali ajde da krenemo tako, Rado, od same teme. Negde i vi ste izvukli statistiku za ovih prvih 10 meseci ove godine. Koliko je i da li je ona zaista tako zabrinjavajuća? Koliko imamo prilike da čujemo da se ona pogoršava i na svetskom nivou, pa samim tim tako i u Srbiji? I da li je to zaista proizvod toga što smo manje više cele ove godine, ali tako, bili usmereni jedni na druge da budemo više u kućama svojim, sa svojim partnerima i kako kasnije, ali tako, najčešće i od strane partnera dolazi do nas. Pa ja negde mogu da kažem sa moje pozicije da se meni čini, kao nekome ko radi godinama sa ženama, sa iskustvom nasilja, da nam čitava ova situacija je dovela u stvari do toga da nam svi naši problemi deluju uvećano, kao da ih gledamo kroz neku lupu ili uveličavajuće staklo, i pretpostavljam da je to stvorilo neki dodatni pritisak i u tim odnosima porodičnim, pogotovo tamo gde su ti odnosi već donekle bili narušeni. To da smo usmereni bili jedni na druge, da smo bili zatvoreni, da su neke žene praktično bile zatvorene sa nasilnicima, dovelo je do toga da mi imamo zaista blag porast broja žena i slučajeva žena koje su se nama obraćale za podršku i pomoć. Kada kažem nama, mislim na našu mrežu SOS Vojvodina, koja zajednički nastupa pod brojem 0800 10 10 10. Dakle, imamo tu porast broja poziva, imamo promenu negde, da tako kažem, u toj statistici na koji način su se žene obraćale. Znači, sve više njih putem društvenih mreža su nam se obraćale. To jeste bila novina, ali tako, tako od pandemije, da. To je nešto što smo mi uveli od marta, kada je počela ova pandemija i kada je proglašeno vanredno stanje u našoj zemlji. Mi smo imali potrebu, znači, da ženama izađemo u susret, da budemo tu za njih, da se one ne osjećaju sada da su izolovane, zaključene, da niko ne može da im pruži podršku i pomoć, pa smo otvorili i te kanale komunikacije preko društvenih mreža, Viber, WhatsApp, uveli mobilne telefone, svaka od pet organizacija je uvela mobilni SOS telefon, koji je ženama bio dostupan 24 sata, i žene su počele da nam se obraćaju i preko maila. Čak i slanjem poruka na Facebooku, onih privatnih poruka preko tog Facebook Messengera, i negde u tom smislu se promenila, da tako kažemo, promenio način komunikacije, promenili malo kanali komunikacije sa ženama. Ono što je s druge strane bio problem jeste da nismo mogli da imamo te individualna savjetovanja u našim prostorijama, ni jedna od naših organizacija nije mogla to da radi na onaj način kako smo ranije radile, i tu nam se smanjio, znači, broj individualnih dolazaka. Ja mogu da kažem sada tu statistiku, pretpostavljam da je zanimljivo, znači, ono što mi imamo kao podatak je da smo pružili za ovih prvih 10 meseci 3457 usluga ženama, a na našu SOS liniju na 0800 10 10 10 798 poziva smo imali. Obavljeno je 676 konsultativnih razgovora sa ženama, to su neki naši podaci, i mi sada to vodimo i po uslugama i po korisnicama. Znači, naših pet organizacija imalo je 490 korisnica u ovih prvih 10 meseci. Ali ono što je interesantno, da, eto, i ti si mi pre snimanja rekla i sama, da opet je manji broj podnetih krivičnih prijava, bez obzira što su se žene više tražile takvu pomoć. To je onaj podatak koji mi imamo, jer mi pratimo i uvek i to koliki je broj procesuiranih slučajeva.
Nama je zanimljivo to da recimo neke žene su i to izricale kao izgovor, sačekat ću da ovo prođe. To opet govori o toj njihovom osjećaju bespomoćnosti, izolovanosti, sada je vanredna situacija. Sad da, možda mi se neće uspeti sada da rešem. Naravno, ne znam šta ću sada da uradim i tako dalje. Činjenica jeste da one koje su se obraćale institucijama, da su institucije zaista efikasno odgovorile na sve te slučajeve i na pozive, ali opet ne smemo zaboraviti da smo mi tu imali jednu veliku grupu žena, mi sada radimo istraživanje o tome koliko su njima bile u toj situaciji dostupne usluge podrške i pomoći, recimo žena koja žive na selu, koje trebaju da sačekaju, recimo u njihovom mestu nema policijska stanica, na primjer treba da sačekaju 15-20 minuta da dođe policija. To je generalno slučaj bio i ranije, da žena koja žive na selu i trpe nasilje. Još sada ta situacija izolovanosti dovodi i naravno dodatno pojačava. Nema sada i autobuskih linija, jeste? Tako je, glavama kada kažemo tako sebi, a sad čekaću da ovo prođe. Znači ovo je odlično, odlično može biti i pitanje, ali tako, ne samo za nasilje, nego generalno ova godina svima nam je izazvala razno razne nedoumice, kako Rada kaže, tako, neke problemi koje imamo učinili su nam se još veći, međutim, mi ne rešavamo, nego možda guramo po tepih. I šta onda se desi? To je nešto što se naziva prokrastinacija, tako kada ne uradimo onda kada bi nešto trebalo da se uradi, znači ta uvremenjenost nekako izostane i onda mi prolongiramo da odradimo nešto što bi zapravo nama koristilo i što bi bilo funkcionalno za nas. Svako nekako guranje po tepih uvek ima različite posledice, kako po naše mentalno zdravlje, tako i po naše svakodnevno funkcionisanje. Činjenica je da će u tim situacijama uvek doći do porasta nekih neprijatnih osjećanja, sad u zavisnosti koja je tačno problematika u pitanju, ali može da dođe i dugoročno gledano i do razvoja anksioznosti kao i do osjećanja depresivnosti. Jer kada mi ne rešavamo i nismo nekako proaktivno usmereni ka rešavanju određenog problema, možemo da sebe takođe uvedemo u neko stanje beznadežnosti, odnosno bespomoćnosti, što može da karakteriše tako i gubitak nade, da će se nešto promeniti, odnosno da će sutra, metaforički rečeno, nešto biti bolje, da će se neke stvari popraviti. Koliko si ti iz prakse do sada u ovoj godini, ti i ja negde isto sreli smo se i razgovarali na ovu temu početkom cele ove situacije, da li se ništa promenilo od našeg zapravo poslednjeg razgovora? Sećam se, tada smo pričali da nadamo se to do kraja godine, negde kad se opet budemo videli, promenit će se stvari, ali tako? Svi smo se negde nadali da će generalno i ovaj virus, da tako kažemo, nestane ili barem u manjem obimu da bude prisutan. Međutim, realnost je drugačija. Da li s toga se si ti možda susretao više sa klijentima koji imaju psihičke nedoumice, probleme, to sam si pomenuo, anksioznost i depresiju koje se mogu javiti, i da li je zaista se prijavljuje, odnosno govori više o nasilju u porodici? Ono što se kroz praksu, a isto tako i kroz neka pojedina istraživanja i pokazalo, jeste da postoji veći broj ljudi koji se javljaju upravo sa tom simptomatologijom. Ono što je konkretno vezano za nasilje, a to je Rada bila ispomenula, jeste da postoji veći broj poziva, međutim, ne i nešto što se i procesuiralo do kraja. Znači, postoje određen stepen žrtava koje jesu odustajale od daljih nekih... Da li sad više u ovoj situaciji, sam dobro shvatila, ali tako, u celoj situaciji više odustaju da se time bave generalno. Tako je. Znači, ono što delimično jeste dobro, postoji neka inicijativa i definitivno onda i veća svest, je li tako, jer ipak žrtve primećuju da se nešto dešava i da je to potrebno prijaviti, ali opet to jeste jedan proces osnaživanja, tako da je i potrebno nekako i dozvoliti taj neki tempo žrtvama onoliko koliko je njima zapravo i potrebno. Ja se znam da je u cijeloj ovoj situaciji tako kada su nam negde zabranjene okupljanja i u online vremenu živimo, ja to Rada je pomenula, žrtve su mogle da se prijave i preko drugih platformi, društvenih mreža. Da li ti si iz toga radio i radiš konsultacije online, to je danas tako negde, možda i jednostavnije, brže, pa i ženama između ostalog i o tome da pričaju, da se jave. Online radim isključivo putem Skype-a, znači da opet jeste neki, ajde kažem, direktniji kontakt što se tiče chatova, mailova i slično, to ne toliko. Znači više sam orijentisan za ovaj individualni i uživo susret. I to se i dalje realizuje, tako jedan na jedan je okej, dozvoljeno. Da, jeste. Rada, što možemo da uradimo, pretpostavljam da vi to i jeste, ili tako, i isplanirali i izneli u ovom sada projektu 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama, da se ta statistika
promeni, odnosno da dodatno pomognemo ženama koje trpe nasilje? Pa ja jedino što vidim kao pomoć jeste to da im eto stalno pričamo o tome. Pričamo o tome i da im bude dostupne informacije kome mogu da se obrate za podršku i pomoć. Ja bih ovde samo se nadovezala da mi ovde govorimo znači o ženama koje inače imaju urušeno samopouzdanje i problem sa tim da se osnaže da prijave nasilje, tako da je ovo još dodatno njima stavilo nekakav teret, da tako kažemo, i naravno dodatno ono što smo već pričali jeste taj porast slučajeva ekonomskog nasilja i ta briga za egzistenciju, strah egzistencijalni. Jeste, ne samo zaboravimo da su ljudi ove godine ostali bez posla. Da? Naravno, i taj egzistencijalni strah opet dodatno pojača sve ovo. Imamo dve, da tako kažemo, značajne pretnje. Prva je ta da li ću se razboleti, da li će neko od mojih bližih da se razboli i zarazi koronavirusom, a druga je ta da li će ostati bez posla, da li ću u tom smislu uspeti ekonomski da se održim, da mi glava bude iznad površine vode. I onda na sve to stavljamo i teret toga da ako je žena već godinama trpi neki oblik nasilja, ako je to narušena disfunkcionalna porodica, a sada moraju da preživljavaju na taj način, to dodatno sve ove probleme uvećava. Tako da je jako važno stalno informisati kome sve mogu da se obrate, da imaju osjećaj da nisu same, da neko ipak je tu, to ventiliranje, i vi to znate, ta mogućnost da nekom ispričate, barem ta mogućnost vam daje nekako, rastereti vas malo, pomogne vam da se osjećate malo bolje i malo lakše i negde da vas taj neko drugi sasluša i vi negde onda sebe slušate i kažete pa jeste, ovo ima smisla, ovo što sam ja primetila, ne čini mi se. I nisam sama, da, jeste. Nisam sama, da, to je ono što je važno, tako da negde moramo da razmišljamo i o tome što će se desiti posle. Mislim, ovo mora jednom da prođe, naravno. Svi smo se nadali proletos kao biće da, ali nama je ova godina negde pojedena, svi smo negde u nekom vakumu, da tako kažem, i onda šta će se desiti posle toga? Nismo pomenuli, a mislim da je to isto interesantan podatak, nažalost, jel? Da imamo porast broja nasilnika dece, jel tako, nad roditeljima. Kad kažemo dece, ne mislimo isključivo na malu decu, nego generalno na decu i roditelje. Ne, to su, da, to su sve, naravno, ja moram da kažem da ovde mi u podacima imamo i slučajeve, naravno, dece, mlađe dece koje su bila svedoci nasilja koje majke trpe, ali ovde kada imamo 22 na njih koji su deca u toj vrsti srodbinskog odnosa sa ovaj žrtvom, tu se misli na odraslu decu i to je nešto što se takođe dešavalo tokom ovih 10 meseci, jer od ovih 10 meseci, otkada mi je počela godina, podaci su znači od januara do kraja oktobra, veći deo nam je otišao u koroni, tako prošao je u koroni, tako da tu imate, ne smemo zaboraviti, imamo grupu onih naših sugrađana starijih od 65 godina koji jedno vreme nisu mogli da izlaze, znači bili su usmereni na podršku i pomoć svoje dece i tih nekih bližih srodnika koji mogu da izađu, da odu u nabavku i tako. Tu negde, znači, imamo povećen broj slučajeva da su deca, da su nam se žene žalile na nasilje koje čine njihova deca. I tu takođe opet imamo jedan od onako opterećujućih razloga zašto žene ne prijavljuju, njima je uvek teško da prijave svoju decu. Posebno dete, da. Da, da. Ali dobro, ja bih da ova priča ohrabri ih da moraju prijaviti kogod da vrši nasilje nad njima i da ne treba da čekamo da prođe korona i da prođe cijela ova situacija koja, ko zna i kada će li tako i proći, ali ja bih slobodana da, rekla sam ti već da razmišljaš na tu temu, da malo nekako ipak ovom razgovoru damo pozitivniju notu koliko je to moguće, da ljude posavetujemo šta je to što oni mogu da rade, kako bi možda izašli iz tog stanja anksioznosti, depresije. Iz toga ništa dobro definitivno ne možete izađe, ne možete dobro ni dobavljati svoj posao, naravno koliko ga imate ne možete biti dobra ni majka, ni supruga, ni žena. Tako da bi ja da nam malo ti daš koji savet, dakle, šta možemo da radimo da se osjećamo bolje, da možda na nekoliko sati dnevno ne mislimo na koronu i da možda sve nije tako crno ko što zapravo i nije. Da, znači ima više stvari koje mogu tu da se urade. Ono što je jako važno jeste da treba i razlikovati koje su to adekvatne, a koje jesu neadekvatne emocije u ovim situacijama. Znači neka briga, zabrinutost i strah, oni mogu da budu adekvatan odgovor na neku doživljenu i percipiranu opasnost. E sad, ako već govorimo o anksioznosti i depresivnosti, znači to je
nešto što već zahteva uključivanje stručnih lica kako bi se osobama pružila pomoć. A ono kada, što... sad izvinim pod pitanje, kada mi znamo, jer jako često mislim da se koristi taj termin anksioznost i depresivnost, da se čak i zloupotrebljava, malo smo nešto tužni, nosimo se dobro, a ja sam anksiozna ili da ne kažem još i depresivna, ali koji su zaista simptomi da je neko, da neko tako treba da zatraži stručnu pomoć iz tog razloga? Ako bih dao sad jedan onako uopšten odgovor vezano za to, znači svaki neki osjećaj ličnog diskomfora, znači može uvek da ukazuje na to da je za nekoga pravo i adekvatno vreme da se javi i da potraži pomoć. Kada govorimo baš o anksioznosti, znači ljudi to često doživljavaju kao moment da ne mogu da se suočavaju sa svakodnevnim izazovima i sa poteškoćama, dok bi depresija uključivala jedan širi spektar simptoma, ono ima određeno i svoje trajanje, to je nekako u proseku oko dve nedelje, gde odlikuje i depresivno raspoloženje, ali i nemogućnost da se uživa u onim stvarima i aktivnostima koje su nam ranije predstavile zadovoljstvo. Ali ja bih da to razlikujemo nekako od te tuge. Znači nije isto tako biti tužan i biti depresivan. Tako je, tako je. Znači tuga je adekvatna emocija koja će se javiti u onim situacijama kada mi doživimo gubitak. Znači može da bude gubitak osobe, može da bude zbog neke bolesti taj gubitak, može da bude gubitak nekih stvari i tako dalje. Znači, postoji nešto što se u objektivnoj stvarnosti desilo i zbog toga mi reagujemo na taj način. A depresija predstavlja mentalni poremećaj, odnosno poremećaj raspoloženja koji karakteriše dosta neke simptome. Ja sam bio naveo dva najznačajnija i neku vremensku odrednicu koja je tipična za depresiju. Mada kod depresije postoje različiti podtipovi i tako dalje, da sad ne ulazim baš dobro, u predstavlje. Mislim da ipak malo jasnije sad gledocima, tako da se više ne hvataju olako tako za te termine. Odnosno dijagnoze. Opet smo otišli u neku crnu temu, ali da se vratimo. Dakle, šta da radimo da se osjećamo bolje? Jeste, znači, ono što na samom početku i jeste jako bitno, to je ograničavanje samih informacija. Znači, kada se informišemo o samom COVID-u, o koronavirusu, bitno je da se to svede ipak na neku optimalnu meru, znači da budemo informisani, da ipak znamo šta se dešava i tako dalje, koje su neke propisane mere, i da to može da bude svedeno na 2 do 3 puta dnevno. Znači, to su čak i neki standardi koje je propisala i Svetska zdravstvena organizacija. Dakle, Sloboda noć u prevodu vam kaže ne gledajte po ceo dan televiziju. Dobro. Ok. Pazi, i slažem se, potpuno ste, da. Slažeš i ti? Da. Znači, jako je važno zapravo da mi budemo izloženi i još nekim sadržajima. Šta to zapravo znači? U praksi to podrazumeva da napravimo neku strukturu dana i da imamo šarolike aktivnosti. Znači da možemo i da, na primjer, čitamo knjige, da gledamo filmove, da budemo u kontaktu sa nekim bližnjim osobama i tako dalje. Znači neki hobi naši. Ovo isto tako može da bude neko vreme kada ćemo da se posvetimo i nekim hobijima i nekim interesovanjima koja smo možda ranije zanemarivali. Tako da postoji onako mnogo načina na koji može da se zapravo na sve to utiče. I u osnovi mi razlikujemo dve vrste prilagođavanja. Znači, jedno je koje je usmereno unutar nas samih, znači neki način razmišljanja, naša uverenja, pogled na sve ovo što se dešava, a sa druge strane jesu te promjene u spoljašnjoj stvarnosti. Ukoliko sam ja preokupiran i često razmišljam o nekom negativnom ishodu i negativnim scenarijima, velika verovatnoća da ću se ja posledično osjećati i loše iz toga i da samim tim ja produbljam taj neki negativan lanac razmišljanja. E sad, činjenica jeste da je situacija ovakva kakva jeste i da mi još uvek ne znamo kada će se sve ovo završiti, tako da ta neka neizvesnost i jeste... Ja mislim da to najviše negde uslovno ubija ljude, ali tako, u psihu, što mi ne znamo kada će tome kraj. Čini se kada je sve ovo počelo, svi smo u glavi sebi odredili neki rok. Ja sam sad čima sam rekla, pa to do leta bit će gotovo. Ono, jun, dođe jul, gotovo. Međutim, sad već, da, nailazimo na taj problem, kad mi suočavamo se sa nečim s čim ne znamo koliko će trajati. Tako je. Ali u svakom slučaju rešenje, naravno, da i u takvim situacijama postoji. Mislim da tu i jeste jako bitno prosto usmeriti se na ono što nam jeste dostupno i ono što možemo da uradimo. A ne samo da gledamo koje su to zapravo neka ograničenja i u kojim stvarima smo mi sputani zapravo. Jeste, u svemu možemo pronaći, ali tako prostora za nešto, da budemo kreativni, da skrenemo misli sa svega ovoga. Maštovitost. Jer bi ti nešto dodala tu, kako ti se čini ova ideja?
Da, evo sve sam pažljivo slušala, hvala. Negde bih ja tu dodala još i to da dodatno sve ovo otežava. Ja stalno pronalazim šta otežava celu situaciju, valjda ova moja perspektiva i ovo čime se bavim. To. Dodatno nam otežava i to što imamo osjećaj da ne možemo da kontrolišemo situaciju. Mm-hmm. Dakle, to je nešto što je izvan naše kontrole. Dakle, a imate potrebu, pogotovo kada ste u kući i u porodici, da se osjećate sigurno, da se osjećate zaštićeno, onda shvatate da u stvari takve stvari ne možete da kontrolišete i negde čini mi se da je jako važno poslati poruku da nije svaki taj osjećaj bespomoćnosti i uznemirenosti, da nije ni anksioznost, ni depresija, da je to nešto što sa čime se svi suočavamo u ovoj situaciji. Gdje smo svi zaključani, ceo svet je zaključan skoro godinu dana, tako da negde moramo naći, da tako kažem, načina da dođemo do drugih i da komuniciramo sa drugima kada nam je potrebna podrška i pomoć drugih. Barem danas u 21. veku to je zaista lako, ali tako, eto, putem svih tih aplikacija, mreža, nije isto kao kontakt, ali tako, jedan na jedan, ali opet nismo sami, nismo u potpunosti, jel tako, izolovani. I što je još važno, ja bih da za kraj ovog razgovora opet damo apel, tako, naročito damama, ženama i muškarcima, ima muškaraca koji trpe nasilje. Mi negde se uvek fokusiramo na žene jer su one u toj statistici ipak izdvajaju. Međutim, za sve one koji za ženu, žene, muškarce, dece, jel tako, trpe nasilje, da ne sme ni ova godina i ova situacija da bude izgovor da se ne prijavi. Tako je. Pa makar se obratiti SOS telefonu, čuti koje su opcije. I šta je to što dobit će barem informacije žene, šta je to sa čime se suočavaju, nekada ne mogu ni da imenuju to što im se dešava i da same donesu odluku o tome da li hoće da prijave ili ne. Prijavite, uvek prijavite. Hvala vam puno, Boma, na ovom razgovoru. Verujem da su i naši gledalci čuli dosta korisnih informacija i da smo ih eto makar malo i možda motivisali da, ali tako. Ja to se to i trudim, generalno, od kako ova godina je cijela u ovoj emisiji, da promovišem i neke i druge teme i pozitivan način u tako razmišljanja. Hvala vam puno i ostanite zdravi i čuvajte. Hvala i vama, ako mogu da dodam, ja bih vama posebno da se zahvalim, vi kao televizija se trudite otkad postojite kao televizija, evo ja znam, mi sarađujemo sa vama kao organizacija, da se uvijek trudite da obeležite ovih 16 dana, da skrenete ljudima pažnju na problem nasilja u porodici i to je jako važno, jer vi kao mediji imate tu mogućnost javne reči zaista i da dopre informacije. A složit ćeš se, ne činimo to samo kada je 16. Tako je, to sam htjela da kažem, da uvek ste tu da pružite informacije. I bit ćemo uvek. Hvala još jednom. Hvala.